Bebice, da li je ovo moguće? Ne, ne. Čekaj, da li je moguće da smo i tebe nagovorili da legneš ovde kod doktorke Milice? Ja ne radim botoks, heuron... Ajde, šta hoćeš da radiš? Sad će doktorka da ti objasni. Znam da ću dobiti nešto čega neću jesti narednih 30 dana. A možda i više. Ovo je u stvari neka ekonomična injekcija, razumiješ? Ajde, do... Ako mi se sjedi 12 puta godišnje, da primamo i to je to. A, doktorka, šta zapravo to bebica sad dobija? E, dobija blokator kojim neće više da jede. Dobro. Znači, blokira apetit i nema... I to se dobija u stomak, je li tako? Tako je. Sad ćete da vidite procedura. Ajde, procedura. Kratko, ma ništa. Kratko, ma ništa. Jebali? A, ne. Ne, ne. Šta se cimeš, a ne? A, ovo neko je. I gledaj noge, samo rade. Još jedan ugod, gotovo. To je to. To je to. Što ste gledali, gledali ste? Bebice, kako je bilo? Ajde, utisak. Ne sećam se. Jel bio dobar pacijent? Odličan. Preživeo sam. Preživeo. I kako ćeš se osjećati sa... Kako ćeš se osjećati sa 5 do 7 kila manje? Lakše ću biti 5-7 kila, lakše ću se osjećati. Šta? E, stvarno ko će? Neće da jede sutra, će bude, daj kap vode. Sad idem u kafanu da jede par čas, dok još mogu jedan jedan. Sutra, tako je. Tako da, ovo je najbolja doktorka ovde, koja postoji, tako da ne plašim se što se toga tiče. Nemam čega. Najlakše, si izla. Približi se. Bebice, i tebe boli, kad vidiš ovo. Mene boli, da. Bebice, pobegu, ne da li boli. Možda ti je bolno da sam sebi. Koga ti nisi radila ništa? Ti si sledeći. Ne, kaloran je to da si. Kaloran je vam. Kako padamo, nešto se kao nešto. Naš mobil je Živković, kad je pao nešto. Ja sam uopinu šamaran zadnje sebi, ali... Uopinu šamaran je lipi koji nije kažio. Ne, ona je ali kad svako ko dođe kod doktorke Milice, ne boli. Jel treba bebica da drži ruku? Ma da, treba. Bebica već pao ne zna, pije vodu. Bebica se mora da sedem, pije hladnu vodu. Kako spojili? Kada ste se ovo dvoje spojili tamo? To su 2 meseca. Znači 8 meseci. Imali pomoći.